Pogledajte koliko je ovo pecivo predivno, predivno. Evo sad ću da vam pokažem još jedno. Mekano ko duša. Pripremu započinjemo tako što u jednu manju posudu stavimo jednu kašiku kristal šećera, dodamo 30 grama svežeg ili 8 grama suvog kvasca, zalijemo sve sa 200 ml tople vode, promešamo i ostavimo 10 minuta da odstoji kako bi nam se kvasac aktivirao. Za to vreme razmerimo 750 grama mekog brašna, dodamo 1 do 1,5 kašiku soli pa sve promešamo. Onda dodamo 250 ml vode, aktivirani kvasac i 50 ml ulja. Pa sve to varjačom mešamo. Kada testo postane dovoljno tvrdo da može da se umesi, skinemo ovaj višak sa varjača i nastavimo mešanje rukom. I sad kad su se sastojci skoro povezali, uzmete 20 ml ulja i prelijete testo. Kada se svi sastojci povežu i testo je upilo svo ulje, prekrivamo krpom i ostavljamo da stoji nekih 15 do 20 minuta. Nakon 15-20 minuta testo prebacimo na radnu površinu pa ga tu premesimo. Okrenemo ovako i podelimo na 4 dela. Pospemo radnu površinu brašnom i sad svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu i stavimo na ovaj brašnom posuti deo. Svaku ovu lopticu pospemo sa malo brašna, pokrijemo krpom i ostavimo opet 15-20 minuta da stoje. Da ne gubimo vreme dok čekamo, pravimo nadev. Rendamo 300 do 350 grama postnog sira. Sad obratite pažnju, nije svaki biljni sir i postni sir. Postni sir ne sme da sadrži surutku i mleko u prahu, kazein i laktozu. Čitajte deklaraciju. Izrendanom sirom možete da dodate nekoliko kašika ajvara, ukoliko tako volite, a možete da dodate i postni majonez i kečap. Izaberite. Sipate toliko da sve povežete. Još je potrebno da omekšamo 200 grama margarina. Sad nam je na redu testo. Pospemo ovako ispred sebe sto. Jedan deo testa ovako stisnemo rukom i uvaljamo u ovo brašno. A zatim razvučemo. Otprilike ovako, to je nekih 30 cm. I stavimo sa strane. Isti postupak ponavljamo i sa preostalim testom. Poslednji deo testa ovako razvučete koliko možete, a onda ga premažete omekšalim margarinom. Uzmete zatim drugi deo testa i ovako rukom ga malo raširite, stavite na sredinu. Onda prvo povučete donji deo, pa gornji deo, pa jedan sa strane, pa drugi sa strane. I tako nastavljate dok ne zalepite sve ove ivice. Ivice malo stisnemo, pa opet premažemo otopljenim margarinom. Mažete 1/4. Pa opet margarin. I
završavamo četvrtim delom koji ćemo staviti od gore na potpuno isti način kao i prethodne. Pospemo sa malo brašna od gore. Ovako navučete svuda gde je lepljivo, zato što ćemo sada testo okrenuti. Op. Nemojte da se plašite, samo ga ovako podignete. Sad ćemo isto to uraditi i sa ovim delom. Posućemo sa malo brašna. I sad ćemo rukom napraviti pravougaonik. Koliko je to moguće. Otprilike ovako. Opet oklagijom razvlačimo. Malo levo desno, a malo i gore dole. Pospemo malo brašna od gore. Ovako rukom namažemo, pa opet testo okrenemo. Testo okrećemo više puta da nam ne bi ovi krajevi otišli skroz u jednu stranu, nego da nam budu ravnomerno na svim stranama. Pa opet razvlačimo. Kada razvučemo, polovinu premažemo preostalim margarinom. Margarin delite na 4 dela, tako da imate otprilike svuda ravnomerno. Uzimamo ovu polovinu testa, pa prebacimo i lepo ove ivice spojimo. Sada ćemo malo više voditi računa pri spajanju ivica, da nam sve lepo legne, zato što ćemo testo još jednom razvući, pa ćemo ga seći. Testo ovako rukom lepo uobličite, koliko god možete. A ispred sebe stavite ovako pleh, da znate koju širinu testa treba da razvučete. I sad razvlačimo ovu deblju stranu. Pospemo sa malo brašna, pa nastavljamo da razvlačimo. Kada testo razvučete, sečete ga na 6 do 8 traka. Traku ovako malo po sredini stisnete, tačnije malo je ovako raširite, da biste posle lakše zatvorili kada stavite nadev. I sad udamo nadev i stavimo ga svuda pomalo. Prelazimo na uvijanje. Uvijamo tako što spajamo ova dva ovako kraja. Spojite i zalepite. Dobijene trake poslažemo u podmazan pleh. Nožem ili sekačem umučenim u brašno isečete ovako na zalogaje. Prekrijemo zatim krpom i ostavljamo da odstoji 20 minuta. Po želji možete posuti semenkama. Uključimo renu da se zagreje na 200 stepeni, pa pecivo nosimo da se peče. Posno mini pecivo se ispeklo. Vreme pečenja je 25 minuta. Po vađenju iz rene možete ga i ne morate premazati sa malo postnog margarina ili ulja.